Ovom prilikom pozivam i one ljude koji nisu članovi sindikata da dođu na taj skup, jer mi moramo biti u ovoj situaciji jedinstveni. Znači, zahtevi. Mi imamo samo jedan zahtev. Da nam se ne diraju plate. Da nam ne diraju plate. Mi ne tražimo, da razjasnimo javnosti da zna, mi ne tražimo povećanje plate nikako, nego samo ovo što imamo da nam se to ne dira. Čak u toj meri podržavamo i medicinare, naše kolege, medicinske radnike, koji čujem da će i oni nam dati podršku 22. Tako da smatram da će taj uspeh, taj dan 22. tad je predviđena totalna obustava rada u školama. Biti valjda neki signal koji će vladu i te ljude koji sve ovo što spremaju jednostavno vratiti u neku normalu i da će se dostati pameti da vide da to nema smisla.